apocalypse. Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi klip. Danas snimamo na Skill Areni, Game Master poslovi. Šta sve Game Master treba da radi, tako to, znači uzeli smo Duty i možemo krenuti. Ako želite da snimim klip kako proći test za Game Mastera i sve to šta mi sve potrebno, snimit ću. U ovom klipu možemo raditi i spec i LP i sve, da li vam treba neka pomoć. Znači pitat ćemo na Enchat da li treba neka pomoć početnicima. Znači početnici pišu na Enchat, a ovi preko 20. levela na PT. Kako snimim Twitter fail, možda nekada mi do mene. Poštovani, odete u Tune Shop i Wells i piše može vam freeze lagano. Znači ja sam od 13. u Game Master, izvinite što ovako ne mogu da pričam lepo zato što se skoncentrišem i da pomažem kako ti mogao pomoći. Tako zanimljivo biti Game Master buslo, zato što naravno može. Uživaj. LP, nema LP, ili upaljen LP jeste. Ok, znači ako želite da nastavim i da snimamo Game Master poslove, ja ću to rado da vam ispunim. Tako da vidim, nema nešto mnogo pitanja, možda imamo i spec, vidjet ćemo. Ajm bre, dobro, ne mogu sada specam za ajm. Vidjet ćemo kako prođe ovaj klip. Inače, ukoliko želite da nastavno snimamo znači Game Master poslove, pišite u komentarima. Možemo da imam problem veliki. Idemo. Samo prvo da fiksamo ovo auto. Mora jedan od vas izaći, tako da mora jedan da izađe da bi fiksao. A popravi. Uživaj. 348 beše ide ovaj. Druže, gdje si ti to? Reci. Eject 438. Eject 438. Znači u zatvoru je sa razlogom. Sigurno je sa razlogom, tako da ja ne mogu tu ništa. Tako da, žao mi. Neko da mogu treba mi pomoći, može. Inače ja kopiram ovaj đavo i samo pastujem. Opet malo laguje, inače meni malo muka, ali ja to snimam klip. Može naravno. Uživaj. Znači idemo da ja fiksamo avion liku. Znači ponavljam opet, ako želite da snimimo kako izgleda test za Game Mastera, što mi sve potrebno, pišite u komentarima. Izvinite što sam malo ovako, što nisam baš opušten i to, ali nije mi baš najbolje, ali eto snimamo klip. Inače ušao sam 13. februara u GM, tako da već sam skupio 27 sati i 1031 LP, 11 jailova. LP. Tako da vidjet ćemo kako dalje ide. Planiram da skupim 13 pluseva i da idemo u admine. Znači dobijate plus kad postavite aktivnost, ispunite 20 sata nedeljno i dobijete plus. Mislim nije obavezno, ali ako ćete plus obavezno ne ispunite. Ja već imam 1 plus, tako da još 12 plusa je eto me među admine, znači ovdje ću ja da budem. Eto Strong je tako uradio. Strong je tako uradio i postao na level 1. Lepota. Prosto nemamo nešto puno posla, a inače uvijek imamo. Sad, tako da ne znam zašto trenutno nemamo. Ili pravo da vam kažem, GM uopšte nije lak. Posao Game Master uopšte nije lak. I nema igre više za vas
kad počnete Game Master možete stalno pomagati i tako to. Nema pitanja. Tako da, mislim da bi mogli čak i ići u spec. Tako da idemo u spec, sačekajte malo, spec on, 887. Pošto nema pitanja, možemo u spec. Čak nije ni 1000 jebik. Kako nema git here komandu, nije mi jasno. Test admin valjda bi trebao da ima, valjda, nemam pojma. Opa, slikica. Ajde da ne žurimo zatvorit, mislim disarmovat ćemo ga, mislim neću ja nego prijavit ću za RPS, da ne čekamo da ne doma više. Aj ubi njega, ajde, ajde ubi ga više, ajde. Moram da slikam inače, bez obzira što snimam lakše, puno lakše. Ajde ubi ga. Ubi ga, to. Disarm, opa, koja ID? 264, specon 264, disarm 264, 105 RPS doma. Ne volim pretjerano da pretjerujem sa kaznama. Čini li ima neki admin tu da ga može, ajde. Specon 973, dobro, ima VL. Trenutno mi nešto napani da pričam, ljudi moji, ne znam zašto, ali eto. Dobro, ja ovdje AFK, ja ćemo da ga kikujemo, jer se još ne kikuje za to ove zone. 141 šta radi. Dobro, 749. Specon. Opa, Specon 99. O, šta mi je? Zona, ali možda zbog jednog igrača. Biće svaki cancel. Specon 999. Opa. Čajemo gdje ovaj. Ne mogu trošiti napraviti gdje je. Ali dobro. Specon 659. Specon 692. Opa, ovaj će da doma level 659. Neko je ovo 692, Specon 692. Zatvorit ćemo ga za DM rukama. Tako da eto. Ajde ako ga ubije, neka puši da ga ubije. Šta je? Ajde. Ne veze, idemo da ono može gama duty, a teleport nešto mi ljudi laguje, a chat on beše 744 ID moramo da odbacimo do opštine. Koji beše ID 744 da? Mislim do autopijaca, ako sam rekao opštine, ja se izvinjavam, znači ne znam šta mi je. Specon 744. Koji mi je kurac? Get here 744. Ne znam, nešto mi nije baš najbolje. Bun sam, ljudi moji. To je bilo to što se tiče ovog klipa, ja se nadam da ste uživali, tako da ostavite like, a ako želite da nastavimo sa snimanjem GM poslova, obavljanje dužnosti i tako to, ostavite like i komentar dole. Inače prekinulo mi se snimanje i ja sam izašao, nisam mogao više da startam, imam malih problema sa stomakom, imam neku močninu, ali to ćemo sredimo i sljedeći klip bit će vrh. I pišite mi u komentare također ako želite intro, to je to, vidimo se, ćao.